Škola Mladost je obeležila Dečiju nedelju pod sloganom Igram i treba uz igru Rastem do neba. Direktorka škole Mladost Vesna Todorović je poželjala deci srećnu i veselu Dečiju nedelju. Deca će na jedan kreativan način, crtanjem, slikanjem i igranjem, uz razne prepreke i okretanja, da imaju prilike da se zajedno druže, da se igraju i na neki način da uživaju i da budu radosni i srećni. Jer to je glavna funkcija, znači nekako i boravka u školi, a Dečija nedelja je pogotovo posvećena deci, pa i prilika da deca budu na neki način ispoštovana i da im se da prilika da se raduju i da rade ono što najviše vole, to je igra i druženje. Ova tradicionalna manifestacija je počela pesmom Kad si srećan, gde su deca zajedno sa svojim vaspitačima i nastavnicima odigrali svoju koreografiju. Učestvovala su sva deca koja pohađaju ovu školu. U okviru Dečije nedelje mi imamo aktivnosti skoro tokom cele nedelje. Juče smo imali prijem kod gradonačelnika, danas imamo aktivnosti da deca nešto crtaju i boje, odnosno da likovno prikažu šta njima to treba da raste do neba. Naš moto je igra mi treba da rastem do neba. Osim toga mi ćemo imati mnoge aktivnosti, ovde imamo poligone za dečicu i još mnogo drugih aktivnosti. Pedagozi ove škole punu pažnju posvećuju svojim đacima tokom cele godine, a javnosti svoju umeće i kreativnost prezentuju i tokom ove manifestacije.